Kakav gas muziku? Stišaj, stišaj. Brum. Stišaj, do kraja stišaj. A nemoj do kraja. Stišaj do kraja. Hoćeš nešto ozbiljno? Do kraja stišaj, živim da se obratim naciji. Ajde, izvoli. Što me pitaš kako živim ja? Kako živim i šta radim? To dobro znaš. Gde si, kraljevo? Kako si lijep. Rešio sam danas da se ne glupiram kad ono međutim. Eto, tako je, moralo biti. Uvodio te foršpil od pjesme. Sad možete malo pojačati. Sad slobodno malo muziku, što se kaže, vozdigni. Dr. Candy, Dr. Panda, zajedno sa vama, dobro večer, dobri ljudi, pomalo pošteni i vredni narode Balkana i dijaspore. Što me pita? Neću još. Gledajte emisiju Pitam za druga na Red TV-u. 8 je sati, mi vam želimo dobrodošlicu, nadamo se da ste se udobno smestili. Večeras će biti poprilično uzbudljivo jer je ponedeljak. A to znači? To znači da je za nama vikend. A to znači u vikendu su dva dana, subota i nedelja. A to znači da je danas pregled od vikenda, to jest pregled od dva dana. Jel da nam fali jedan dan između subote i nedelje, brate? Pa valio bi. Valio bi, majke ima da ide ovako subota, pa neki dan, ekstra dan i onda nedelja, taman da se malo pripremiš za ovaj ponedeonik što ide, ponedjeljak, kad se mora djeljat. Dobroveče, još je dared, uglavnom, dva dana spakovana u mnogo nekih, izvoli, brate, slobodno, ovo će kramar. Mili, priđi vamo da te vidim. Dođi da te vidi, brat tvoj. Dođi, ljubite, nemoj se stiditi, dođi. Tako je. Mnogo situacija zanimljivih desilo se tokom subote, pre podne, pa onda i uveče takozvana džuskovizija. Aha, sad ga lomi. O, kukove, kukove snimaj, krativne. Pa šta kad ne radimo ništa u kukovima? Evo, uglavnom, pa niš, za njiši kukovima, što bi rekao Željko Vazić. Uglavnom. Tokom dana svašta nešto, pa onda uveče ta džuskovizija, totalno ludilo, neki ljudi izdominirali. I posle toga svašta nešto, tokom toga svašta nešto. Da, ali gle ovo, neki ljudi... Svemu tome je svašta nešto. Neko mleko je proliveno. Znači, pravda za mleko. Da li je ono mleko zaslužilo da završi po kosi, faci i na ovim prsima Miljane Kulić? Stvarno, mislim. Jedna krava je svoje... velike napore uložila da to mleko istoči u neku kacu. Nije čak ni šutnulo nogom, jer krave to umeju da urede. To nije učinjeno. I onda je to mleko mljas. A krava je to mleko podnijela da bude za tele. Da. Pa. A lob, mislim, da li je to bilo mleko uopšte? Ili možda ima neke veze sa ovim... Zolom, Danijelom. Ili možda sa nekim ko je gledao krajeve naših pregleda dana dugo, hiljada puta od kad smo počeli ovu emisiju i onda... Možda je to neka stara navika da na faci razumeš što ti kaže. Ne znam, ne znam se, vidjet ćemo sve zajedno. Uglavnom, to je samo subota, braće i bratanice. A kad je prosto džuskovizija svašta se desilo i ujutru. Pa onda idemo u nedelju, itd. Šest nominovanih. Ja mislim da se to nikad u sve četiri zadruge nije dogodilo. Tako je. Nikad nije bilo šest ljudi. Ja znam, nije. Pa, svašta nešto, ovo ono, bilo tu intervju i Mina iznela neke šokantne detalje, buraz. Mislim, ko će ko Mina? Da. Mina kad se vrati, pa onda za divno čudo. Da, inače, vratila se u zadrugu i onda iznela neke čudne detalje i ostalo rekla da je ovaj momak bio poštar. Da. Daniel, da se ba... To i onda sada... Što iz nekog razloga malo Miljan je zasmetalo? Ne, pa ne zna da li je zasmetalo, da li je ovo... Ma, da opet poštar uvijek zvoni dva put. Da. Tako da možda i obično u onim filmovima koje sam ja gledao, poštar kad uđe, on... Ono, ženo, baš, znači, na biciklo. Jesi to gledao? A? Jesi gledao na biciklo? Ima i to? Ima. Idi, bre. Sada pa sada nema. On joj dostavi, što se kaže, poštu, razumeš? Ali poštar uvijek zvoni dva put. Da, da. To treba zapraviti. Tako da, eto. Uglavnom, mnogo zanimljivih situacija je pred nama tokom ovih pregleda vikenda koje smo vam pripremili, tako da ostaćete uz Red TV. Siguran sam i uz emisiju Pitan za druga. Uključivat ćete se i prijavljivati za kviz na 0677 300 300. To je broj telefona koji treba odmah sada da pozovete. Ako ste vi pratili tokom vikenda šta se dešavalo, onda vam neće biti teško da ispratite i ovu emisiju i da vidite možda nešto što ste propustili, taman da dopunite vaše znanje i kasnije učestvujete u tom kvizu i pobedite. Ko je pobednik od subote? Nataša. Nataša. A gde je Nataša? Četiri dana Nataša ima, mart je tek počeo, tako da... Prvi mart je. Prvi mart. Što bi rekla Iva Grgurić, za 21 dan proleće. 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 Moguće. A? O, eto. Vreme leti.
Dobro, klipovi, fotke, Instagram profil, red donja crta, pitan za druga mesto na kome mi komuniciramo tokom emisije i večeras ćemo takođe, jer postoji na storiju, je li tako? Pa da. Ko nas prati, već je vidio kome se radi i ko je naš gost večeras. Ko nas ne prati, morat će još malo da sačeka da sazna. Ili da uđe odmah na Instagram, postavi neko pitanje našem gostu. Sami ti nisti broj telefona koji je Panda spominjao, a koji ste već... Ma ponovi ga neki ide čeo. Ajde, 0677300300. Tako je. Osim za kviz, zovete i da pitate nas nešto, da glasate za highlightove ili da pitate naše goste nešto što vas god zanima, što vam god padne na pamet i o čemu god. Da. Ćemo sa vama. Ja moram da pročitam jedan... Ju, Bože, dragi. Ne to. A? A? Ajdi. Ja bih pomogao ovom. Ja, da. Nema veze, nije ovo za. Nebitno. Ja bih pročitao jedan zanimljiv tweet što sam jutros pročitao. Mora, nema veze sa emisijom, ali ja moram da iskoristim svaku moguću priliku kada se nalazim u live-u da ovo kažem, jer je ovo stvarno van serijski. Evo, gledajte ovako. Jutros u razvlačenju, svakog radnog dana, naravno od 7 do 10 razvlačenja na Red televiziji, Iva, Filip i Panda zajedno sa vama. I ja sam jutros morao da pročitam ovo, molim vas, obratite pažnju. Samo je Nikola Tesla, koji je slušao u detinjstvu kolo, mogao da dođe do električnog kola i takve energije. Ivana Žigon na jučerašnji dan. Je li moguće to? A? Nisi razmišljao o tome? Dobro. Pa dobro je rekla. Pa dobro je. Dobro je rekla. Ali opet, ako razmisliš, to je to. To je to, maturi. Jer kao... Razumeš, kolo, i onda kao, zamisli ovo, samo struja jebot. Ne, nego znaš kako, kad neko igra kolo, kako on energiju ima, znaš, i onda je on došao, kolo, energija, vum, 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 vum. I onda je Nikola Tesla izučavao... 2 plus 7, 11 uvijek bilo i to je to. Izučavao kulturno-umetnička društva čitavih 17 godina. Osamio se u jedne večeri, pio svoj viski i kaže... Zamisli ove noge koje rade ovako, samo nešto da generiše neko... I struja, druž, pec. Dobro, nebitno. Idemo mi na ono do čega smo se okupili ovde. Znate da vam na samom početku emisije uvek predstavimo par zanimljivih situacija. Evo sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Mnogo ljamoke, a? Hvala režiji što nas je opomenula da treba da se vratimo na ono... Da uđemo na srž problem. Tako je. Dobroveče, dobrodošli još jednom. Dr. Candy, Dr. Panda. Možda ćemo izgubiti licence zbog ovoga večeras. No dobro. Borit ćemo. Naslovi, prelistavamo ih i prolazimo kroz najzanimljivije situacije, barem nama. Nešto što je nama zapalo za oko i nešto što smo mi videli. Želimo da vam prezentujemo i to će biti nešto što ćete između ostalog vidjeti i kroz ove preglede dana ili ti vikenda u ovom slučaju. Hoćemo na prvi. Hajmo na prvi naslov. Kaže, neću više da imam masku. Neca se opet osamio, pa vodio razgovore sam sa sobom. Obraćao se i Bori. I kad se goli skinemo, Neco, ostaće nam naše maske. Ti definitivno nisi upoznat sa epidemiološkom situacijom koja vlada napolju. Te nema veze, mili, ti samo sanjaj i razmišljaj o tome kako nećeš nositi masku. Ali treba da nosiš masku. Još jednom apelujemo na sve ljude, jer... Stanje iz dana u dan, sve gore i teže, tako da treba da nosite maske, čuvajte svoje i nosite maske. Da. Pričao sam sa sobom, ali i sa Borom, a bio je sam. A bio je u sobi? U sobi. Sam sa sobom. Pa je pričao sa sobom. Znači sa sobom je okej da priča, jer je soba tu. Tu je soba. Ali Bora nije bio tu, a pričao je sa Borom. Kako? Misliš, šta se Bora nije teško, on se potrudio da popriča s njim, da li je ovo je čuo? To ti je taj odjek. On je poslao u svemir neku poruku i to je to. Dobro, neki ljudi bi sad rekli da je ili kao, a to on zbog realitija ili je možda malo, znaš, kao... Neca zbog realitija. Ma ne vjerujem, mislim, Neca, ako je ko iskren, Neca je iskren, ali malo, znaš... Dva dana te ostavim, ti razviješ neke teorije zavere. Neca zbog realitija. Nema se zjebavati. Ne vjerujem, nije, upravo si. Pusti dalje naslov, pusti to šta pričaš, glupost, druž, nemoj se glupirati, daj neki naredni naslov da vidimo, ajde. Izvini, Neca. Ivo vidi što lepa slika. Kaže, svi me prave ludaku. Tara i Ša u nikad žešćijem sukobu. On se popeo na krov, ona plakala na sav glas. Eto, kao što vidimo i u naslovu, Ša je opet išao da kruži oko bazena. Da. Ono njegovo, mislim, standardno, lagani Ša. Druže, ja mislim da bi Ša mogao komotno, kad bude olimpijada ova sledeća, ovo Tokio, ako se bude to, onda bude onaj skok s motkom što radi. Jer je on toliko užbo tebra da preskoči ono i da nekako razumeš... E, ali pazi, sjećaš se kad smo pričali, nego evo daću nekom ideju. Guinnessovu knjigu rekorda.
Šaja oborio i može da uđe. Niko toliko puta nije preskočio onu ogradu koliko je on. Da. Niko. Pajte. Tako da eto, Šaja je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda i zvanično šesti, sedmi put već. Ja mislim da on ima čovjek, da on nije ni svestan da on vuče neke gene nekih, brate, ono, razumeš, nekih Highlandera, ono, kako već to, razumeš? Da je on je rođen na nekoj izrazito visokoj nadmorskoj visini. Vjerovatno. Mislim, u prošlom životu je možda bio to. Ili je živo, tako je. Ili u prošlom životu bio neki skakavac. Ili je bio rođen da se bavi parkurom, ni sam nije znao, nije razmišljao o tome, jer tada... Kojih parkurovi? Nebitno, stvari pravo si. Ali to nije sve. Šta se desilo kasnije? Za divno čudo, po prvi put eto, u istoriji realitija, dvoje ljudi koji su se posvađali su se jako brzo pomirili i krenuli su neke, što bi Ša rekao, lagane razgovore, jer on je lagan. Ja vidimo jedan od njih, samo par sekundi, ali gledat ćete sve to detaljnije u pregledu dana, ali samo par sekundi, zanimljivo mi je bilo, ako može. Zamisli da imaš ribu koja ti 24 sata leži na dečku. Pa jebo dečka koji dozvoljava da mu leži riba. A i on to pritom dozvoljava. Pa što na Kenanu ne leže neko? Zato što dečko ne dozvoljava. Tako. Ali realno je upravo, brate. Zamisli ti neki dečko dozvoli da provodi s ribom 24 sata svaki dan, maze se, grle se, ljube se, a taj dečko zauzet. Upravo je Ša, brate. Šta kaže ovo? Pa, ne, pa realno, brate. Zamisli ti da tako neki dečko ako je s devojkom... Šta kaže ovaj? Brate, ništa čovjek nije. Dobro je rekao. Pa kaže ovaj lik, gradonačelnič. Pa vi ste totalno odlepili. Ja tu ništa ne bi dodao. Kaže, zamisli o kakav je to dečko kad on pušta da mu leži ovo dečko. Pa zamisli. A moguće? Realno. Ajmo dalje. Da vidimo i sljedeći nastav. Molim te, daj naredni nastav. Ja ne mogu više ovo. Znači, spektakularan naslov, nastup ih još uvijek zbližio, još više zbližio, šta mi je? Spektakularan nastup ih još više zbližio. Paula i Fran ovo popodne proveli u Zagrljaju, a onda je Pujas svojoj izabranici pružio poseban ugođaj. Candy, nemoj, znači, stani, oni se ipak, razumeš, nemoj da se to... Pa nije. Trudi se da te ne boli ovo. Pa nije. Razumeš? Nemoj ništa, se sekiraš. Nije stvarno, brate, bada baš blizu. Kad je mogao Toma i ti ćeš moći da ih rastaviš, pa nek ide život, ajde, nemoj da zove. Kakav je poseban ugođaj u pitanju? Evo, to tek ne želim da znam. A? Ne znam, mislim sad. Možda je ono, na, to radio jedan digging i onda kao, izvoli ljubavi, ovo je za tebe. Šta si bez obraza, brate, baš je glupo. Ajmo dalje, naredni naslov, hvala broću. Ja sam imao čak jednu teoriju, ali neću da kažem. Ne moraš, poslednji reći. Pošto ti bi to rekao, ja ne želim da budem bez obraza. Tako je. Kaže, morao da joj se obrati. Nakon neprijatne tišine, Zola smogao snage pa pozvao bivšu na razgovor. Kulićeva momentalno briznula u plač. U što mi si jedu brizle? Brizla. Brizla, da. Ja sam htio ovaj naslov da odvojim jer meni je bio poseban drag. Konačno su eto prišli jedno drugom. Obratio je se Zola, iako je još u fazonu kao ne želim ništa sa tobom jer ja sam naš šmeker ovo ono, ali mislim da će popustiti jer ljubav na kraju svake serije pobjedi. Miljana je pobedila na SMS glasanju, ali tako? Da. Tako je. I vidiš ti sad koliko se Zola u stvari trudi za tu cigaru dužu. E? Kapiraš? Znači, maturi, nedelje. A šta je dobila Miljana? Pa, šta dobije pobednik SMS glasanja? Sve u životu, bret. Pa to da. Dobije da... Šta hoćeš dobije? Nije ni važno. Sigurno ima tu nekih cigareta u šteku. I vidiš koliko brat mora da se trudi da dobije tu jednu cigaru, ali vidjet ćemo da li je ispušio ili nije tokom mojih pregleda vikenda. Potom, potom. I, bratanice, idemo i na naredni naslov da vam to... prezentujemo da vidite još jednu od situacije, vidi lepa nova bela garnitura, sva sreća, pa se niko od njih ne penje obuven da legne ovde. Pa kao mu tek sledi, Mića poručio Danielu da će mu se igra sa Miljanom, tek obitio glavu, pa iznudio od njega priznanje. Druže, ja mislim da je ovaj dečko toliko puta bio udaren u glavu da on zato je ušao u cijelu ovu priču s Miljanom i ne kapira, tako da ako mu se nešto obio glavu, možda ga samo restartuje i vrati na fabrička podešavanja. Da on jednostavno, razumeš, to sve anulira i kaže sebi, Bože, šta sam ja uradio. Ali koliko je stvari Daniel priznao od kad je ušao, brate? On je čovjek sa najviše priznanja. Svaki dan imamo neko novo priznanje od njega. To je zato što je normalan. Dobar momak. Veliki pozdrav za njega. Ko zna šta će sve priznati do kraja? Srce milo. Priznaće. Ajmo i na sljedeći nastup. Ima onaj vica, nema se. Znam šta ti je pametno. Da. Kaže, ostala je bez svog mesta. Brandon pobedom u igrici obezbedio sebi opstanak, pa je ona morala napustiti Zagreb.
Da, i to se desilo. Ako neko nije ispratio, evo, otkrićemo vam jedan mali spolj prije pregleda dana. Zarina je napustila kuću. 6 nominovanih, pričali smo o tome. Nema što da vam dodam, jako uzbudljivo je bilo. I o tome ćemo pričati naravno večeras. Gledati pregleda dana. Vreme da uvedemo gosta. I onda ćemo sve. Za 10 sekundi. Mi magično na našim stolicama i gost sa nama. Ali kako? Ostanite tu. To radite.